Derbi prvog kola drugog dela prvenstva Lige Srbije u Velikom parku pripao je odbojkašicama Jedinstva, koje su savladale Zlatibor iz Čajetine rezultatom 3:2. U narednom kolu Užičanke gostuju u Leskovcu, dok odbojkašice Zlatibora na svom terenu dočekuju Borac iz Čačka. Drama u 5 setova donela je u Velikom parku dosta uzbuđenja na obe strane. Odbojkašice Zlatibora hrabro su ušle u meč, rešene da Užičankama duplo naplate za poraz koje su u prvom delu prvenstva doživele na svom terenu. Tako je, bilo je jako puno dugih poena, kvalitetnih poena sa obe strane. Želela bih prvo da čestitam ekipi Jedinstva i želim im da uđu u Superligu i konačno da vrate odbojku u ovaj kraj onako kako to ovaj kraj zaslužuje. Tako da im želim puno sreće u nastavku prvenstva, a i naravno sledeće godine. Ja stvarno se nadam da će ući u Superligu. Utakmica kao utakmica, sa obe strane su bili dobri poeni, bilo je padova. Možda za nijansu ekipa Jedinstva iskusnija ekipa od nas trenutno, što je pokazalo u samoj završnici. Tako da, eto, mojoj ekipi želim da se podigne brzo iz ovog poraza, s tim što je poraz od 3:2, tako da ni to negde nije loše, bod smo bar uzele. Idemo dalje, sledeće gostujemo ekipi to je Borca iz Čačka. Nadamo se tamo da ćemo pokupiti bodove, tako da to je to. Što se desilo u četvrtom setu? Pa mislim da su malo, kažem, neiskusna ekipa i mnogo sudijske neke odluke pogrešne koje ste mogli videti večeras na obe strane. Su verovatno moju ekipu malo isključile u nekom trenutku. Mislim, sad nije da se žalim na sudije i ostalo, ali stvarno je u pojedinim momentima stvarno kritično bilo. Što se složio i trener, ja mislim, Jedinstva sa mnom, ali nema veze. Eto, desilo se šta se desilo, pokušali smo da se vratimo u 5. setu, malo je teže išlo i to je to. Što je prelomilo? Pa mislim da je malo više iskustvo. Mi imamo dosta igračica koje nisu baš toliko iskusne, tako da, ali dobro. Pa, bila je jako teška utakmica, kao i svaki put komšijski derbi, uvek obećava dobru odbojku, mislim da se to i večeras pokazalo. Drago mi je da smo ponovo mi pokazali da je 5. set uglavnom uvek naš, tako da izvući ćemo dosta pouka iz ove utakmice i još bolje se spremiti za naredno. Koji je to moment gde misliš da ste prelomili utakmicu? Pa kad smo vratile fokus i ponovo stale i odservirale onako kako treba i po zadatku, mislim da se tu naša igra vratila i tu smo i preuzeli utakmicu. Odbojkašice Zlatibora su u prvom setu konstantno vodile, ali su domaće uspele da stignu do izjednačenja 20:20, ali ne i da preokrenu set u svoju korist. Što nisu učinile u prvom, jesu u drugom setu. Nakon dvojca Zlatibora 22:24, Jedinstvo stiže do izjednačenja, a potom i do osvajanja ovog seta. Komentar da je utakmica bila dobra. S tim da ona negde smo padali ili Jedinstvo, posebno mi u četvrtom setu, oni su pali prethodni set u trećem mnogo i onda je bilo lako pobediti te setove. Mi smo negde našu šansu prokockali u drugom setu gdje smo vodili 6-7 razlike i izgubili taj set. Mogla je utakmica i u drugom smeru ići, ali čestitam Jedinstvu na pobjedu. Šta je odlučilo ovu utakmicu? Pa detalji, sitni detalji, bolja koncentracija negde kod ekipe Jedinstva, to je to. Treći set je u potpunosti pripao odbojkašicama iz Čajetine, a potom Jedinstvo u četvrtom setu ponovo dominira na terenu, a Zlatibor u ovom periodu igre uspeva da osvoji samo 8 poena. Užičanke su sigurne i u 5. kockarskom setu. Izvadili smo se, što se kaže, ušli smo na poslednji ulaz poslednjeg vagona voza. Ono što me raduje, jedino što me raduje na ovoj utakmici, pored rezultata, jeste to što je neka naša mladost i igračice koje do sad nisu imale puno prilike uspela da preokrene jedan set koji smo videli vrlo uzbudljivu završnicu. Mogu da kažem donekle borbeno i kvalitetno odbojku u tom momentu. Nismo uspeli da se izdignemo, ono što brine, to je da nismo uspeli da se izdignemo iznad nekih zdravstvenih problema i mogu da kažem slobodno nespremne
nespremnosti određenih igrača koji su kumurili u ove prve tri nedelje sa bolestima pre svega, obzirom da nas je pokosio jedan virus gde je većina igrača prve postave bila van trenažnog procesa sa visokim temperaturama, ali bez obzira na to neki odnos u tim momentima kada nije išlo nešto što svakako brine i nešto što moramo, na čemu moramo već u ovoj predstojećoj nedelji mnogo da poradimo, kako se odnosimo jedni prema drugima i prema lopti u momentima kad ne ide, taj neki voljni moment i pre svega moral u ekipi koji u tim momentima pada, a koji nije bio prisutan, taj moment nije bio prisutan u prvom delu prvenstva, to je nešto što ćemo za drugi deo prvenstva, na čemu ćemo morati mnogo da radimo i nadam se već malo kad se stabilizujemo sa ovim zdravstvenim stanjem od sledeće nedelje da će to da bude bolje, sigurno i mora da bude bolje. Šta je ipak prelomilo ovu utakmicu? Pa mogu slobodno da kažem da mi u prvoj polovini utakmice apsolutno nismo radili naše dva najbitnije elementa i najjače naše oružje, to su servis i blok. Ta dva elementa apsolutno nisu postojali, mi smo praktično u prva, mogu da kažem i tri seta, ubacivali servis, nedovoljno agresivni bili i to je nešto što je rezultiralo lepršavom igrom protivnika. Malo kad smo došli do nekog servisa i kad smo počeli da zatvaramo blokom neke pozicije, protivnik je počeo da greši i počeli smo da igramo neku našu igru i do kraja uspeli da se sa tim izborimo. Nije bio to taj servis ni do kraja utakmice kakav bi trebao da bude i kakav nas krasi. Sigurno da se sa tim nekim problemima uvukla i neka nesigurnost u nas, ali ono što raduje je što smo opet u tom nekom petom kockarskom setu uspeli da prelomimo na nekom voljnom momentu i sa atmosferom, pre svega u našu korist, i da izađemo kao pobednici iz ove teške utakmice. Ljubitelje odbojke u gradu na obali Đetinje obradovala je nedavna vest da je redove jedinstva pojačala nekadašnja igračica kluba Jovana Vesović. Iako se radilo o otvorenom ugovoru, svi su se nadali da će bivša reprezentativka makar na nekoliko utakmica dati nemerljiv doprinos u borbi za povratak u Superligu. Radost je kratko trajala jer je Jovana iznenada dobila ponudu od poljskog superligaša koju nije mogla da odbije.